Dobro jutro, Borivo, je tebi i našim gledalcima. Mi se nalazimo u naselju Senjak. Ovo naselje zaista se razvija poslednjih godina, mnogo se tu gradilo i dobio je epitet modernog naselja. Moj sagovornik ovog jutra, Aleksa Ćirić, predsednik mesne zajednice 8. septembar. Aleksa, dobro jutro. Dobro jutro. Ti si najmlađi predsednik mesne zajednice, kako se snalaziš i na šta se najčešće žale građani? Baš tako, sigurno u početku da je bilo izuzetno teško, međutim uz dobre saradnike, kasnije je bilo sve lakše i lakše. Mi smo ovde na usluzi građanima svakodnevno, postoje različiti problemi od infrastrukturnih do problema socijalne prirode građana. Mesna zajednica je tu da u saradnji sa gradskom upravom rešava te probleme naših sugrađana. Imate i kancelariju ovde u kompleksu zatvorenog bazena, sigurno je lakše tako da dođu do vas i da razgovarate o problemima. Tako je. Kada je savet na čelu sa mnom došao u poziciju, mi upravo nismo zatekli ništa. Krenuli smo od nule. Prva stvar koju smo uradili je dobili smo kancelariju od gradske uprave na korišćenje. Ona svakako da olakšava funkcionisanje našeg saveta mesne zajednice. U kancelariji građani imaju mogućnost svakodnevnog kontakta i sa mnom kao predsednikom i sa mojim savetom. Tu smo u svakodnevnom kontaktu, razgovoru i rešavamo probleme koji su u naselju bitni. Jedan od problema koji je postojao do nedavno je i ovde kran koji je uklonjen nedaleko od ovog mesta na gradilištu Progresa. Stajao je kran dugo, pre dva meseca je uklonjen i to je bila inicijativa mesne zajednice građana. Sigurno to je bio jedan od najvećih problema u našoj mesnoj zajednici. Kran je predstavljao permanentnu opasnost po građane ovog dela mesne zajednice 8. septembar. U saradnji sa gradskom upravom posle više od 15 godina uspeli smo da uklonimo taj kran na zadovoljstvo pre svega naših meštana, ali i same mesne zajednice. U najavi sam rekla da ovo postaje moderno naselje, zaista se mnogo radi poslednjih godina. Mi smo svedoci ubrzanog razvoja ovog dela grada. Svakodnevno niču nove zgrade, ljudi se doseljavaju, iz godine u godinu ovaj deo grada ima povećan broj stanovnika. Kada se setimo samo pre deceniju i nešto, da je ovaj deo grada bio bukvalno bez asfalta, da je ovde bio jedan teren, a sada kada pogledamo, skoro pa sve ulice su asfaltirane, pored nas je jedan kompleks zatvorenog bazena sa adrenalin parkom koji je sigurno najlepši u Srbiji i nadam se da će se nastaviti ubrzani razvoj ovog dela grada. Ulaže se, eto, bit će probijena i ulica Ćiril i Metodije i to je važna investicija. Tako je, ove građevinske sezone počeli su radovi na probijanju ulice Ćirila i Metodija. Prema nekim mojim informacijama, naredne godine će se završiti završni sloj asfalta, tako da će Pirot dobiti još jednu veliku i lepu ulicu koja će povezati i Pazar i Tijabaru i dva dela grada. Aleksa, šta je pokrenuto od kako si ti na čelu mesne zajednice? Koje su to bile inicijative vredne pomena u ovom trenutku? Pa, malo pre sam napomenuo kancelariju koja je od suštinske važnosti za rad naše mesne zajednice. Takođe organizovali smo i neke akcije. Početkom ove godine po prvi put je bilo organizovano paljenje badnjaka na prostoru kom smo trenutno. Takođe organizovali smo i jednu humanitarnu akciju. Svakodnevno smo u kontaktu sa građanima, svakodnevno pomažemo i ja se nadam da ćemo u budućnosti takođe raditi još bolje i jače za naše sugrađane. Šta su neki kratkoročni planovi da se ograničimo i te novu godinu? Pa ja bih tu razgraničio na planove infrastrukturne prirode, na uređenje nekih trotoarskih površina u ovom delu grada, a takođe i na asfaltiranje određenih sokaka koji, nažalost, još uvek nisu pod asfaltom. Takođe postoji i problem sa javnom rasvetom u nekim ulicama, nadam se da će se i to rešiti.
Kada je u pitanju mesna zajednica, u planu je da organizujemo jednu akciju do kraja godine, ali o tom ću nešto kasnije. Takođe, napomenuo bi fudbalski klub Senja koji je pri mesnoj zajednici. Pohvalio bih te ljude koji marljivo rade svakodnevno i spomenuo bi njihov uspeh iz prošle godine. Posle jedne godine postojanja oni su uspeli iz opštinske lige da se kvalifikuju u okružnu ligu. Takođe i ove godine su odlično radili, u samom vrhu su tabele i nadam se da će tako nastaviti i u budućnosti. Nadamo se i mi, želimo mnogo uspeha u daljem radu. Hvala ti mnogo što si bio gost jutarnjeg programa. Borivo je, eto čuli ste koje su aktivnosti i novosti u ovoj mesnoj zajednici.